Pravila. Pravila svuda postoje. Pravilo u svemiru i zakon, svemirski zakon je setva i žetva. Idealno je postavljen i iskreno istinito. Znači, sve što se poseje mora da se poženi. Ako seješ kukuruz, ne možeš da poženješ pšenicu. Ako seješ krompir, ne možeš da poženješ karotnu ili šargarepu. Znači, sve, ako seješ pšenicu, nikne ti pšenica. E sad, ti si moćan što seješ svakom svojom misli, svakom svojom rečju, svakom svojom vizijom, svakim svojim delom. Zato neka ti ogromna većina misli koje seješ i misliš, reči koje izgovaraš i seješ, njihovu energiju, dela koje stvaraš i seješ njihovu energiju, bude što lepša, što blaženstvenija, što nenasilnija i što se korisnija. Jer, evo, ja sedim na klupi, evo, vidi se klupa, ja sedim na klupi. To je sve korisno delo. Znači, neko je izgradio klupu, napravio klupu i može više ljudi od jednog pa do milijardu da sedi na toj istoj klupi, da se odmara u toku šetnje, da sedi na toj istoj klupi i da gleda lepi pogled, lepi prizor. Znači, to je neka svaka tvoja reč, svaka tvoja misla, svaka tvoja vizija, svako tvoje delo bude na taj način sve korisno. Ja to već radim. E sad, moje pravilo, naravno, možeš ti da stvaraš svoja pravila, da određeš svoja pravila. Moje pravilo, da od mog dela, ko radim, znači, knjige, filmovi, koncerti, da i drugi imaju koristi, to jest da za njih odvojem deo sredstava, deo novca koji zaradim time što se bavim. Ali pravilo je strogo. Znači, onima kojima je potrebno samo. Ti ako si sposoban da radiš, tebi ne ide to. Nego samo onima koji ne mogu. Invalidima, ugroženim Romima. Dobro, oni mogu da rade, ali kao ajde. Lepo pomoći. Invalidima, ugroženim Romima, starima, koji mogu da rade, ali već nemaju snage, i ljudima u potrebi koji mogu opet da rade, ali su tako depresirani, tako izgubili volju, nadu u bolje sutra, a nisu ni svesni kako je to lako da budeš moćan. Veruj mi, ja sam isto u septembru i nekoliko meseci bio u depresiji, ali ovde pravilo je da ovde u glavi, u razumu postaviš ispravne merne vrednosti.
Ja sam od 16. marta radio do 31. maja obezbeđenje. I uzeo sam u martu 45.000, negdje koliko to, oko 350-80 evra. Sad sam, u aprilu sam radio 26 smena, pa sam uzeo sad 10. maja 80.000, to je negdje 750 evra, nešto malo manje, 730. I sad ću 10. juna uzeti isto 81, 2, 3, 4, 5.000. Znači, ovde kad se pravilno postave merne vrednosti, e onda si moćan. Sve dok ti u neravnoteži misao, reč i delo, ti si nemoćan, ti si besan, ti si sve, za sve su ti drugi krivi. A ovde je, to što ga ovde je i svako ozdravljenje i svaki početak bolesti. Ovde je sve. Znači, u razumu, razum je taj koji postavlja pravila. A razum je taj koji i ne postavi pravilo, pa je od jutra do sutra. To je način života. Znači, stvarajte svoje pravila. Evo, imamo i besplatnu muziku, ali verujem da neće tražiti autorska prava, kao u centru ono što se snima, pa sam ponovio ovaj video. Znači, pravilo, stvarajte svoje pravila na ugodu vašu i svih. Hvala vrlo, vidimo se. Svako dobro.